Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i evo i večeras ćemo nastaviti da pričamo o tome kako se ponaša opozicija u Srbiji o sve većim, rekla bih i brutalnim napadima na predstavnike vlasti. Moj gost večeras, Milenko Jovanov, potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro večer. Dobro večer. Evo, ja bih odmah na početku da prokomentarišemo napad na vašeg kolegu Srbislava Filipovića, poslanika Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Čoveku je izlupan auto. Koliko sam videla fotografije, da. Evo, šta to nas sada ponovo čeka od opozicije? Pretpostavljam da su oni. Očigledno je da govor mržnje i verbalno nasilje prelazi u realno nasilje, kao što najčešće biva, to je da je to neko verbalno nasilje samo u uvodu, ono pravo nasilje fizičko. I ja prosto ne mogu da razdvojim komentare na društvenim mrežama, sve ono što se piše i vređa i Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka i sam kolega Filipović, koji je često meta najodvratnijih i najprizemnijih napada, sa onim što se desilo, dakle, kada je u pitanju njegova imovina. A to je da je njemu automobil koji je stao parkiran u centru Beograda apsolutno demoliran, da je tu očigledno neko skakao po tom autu, bar kako se meni čini ovako po fotografijama, jer vidim da je, tačno se vidi kako je skakano po haubi, zatim da je demolirana, skroz polupana šofer šajbna i da se skakalo po krovu automobila, jer i krov automobila je uništen. Znači, šta god drugo da je u pitanju, jednostavno nemoguće je, vidim da su sad počeli da se sprdaju, pa kažu to je pala ledenica i ne znam nije. Ta ledenica bi trebalo da bude otprilike 2 sa 4 da bi pala tako i da padne svuda ravnomerno i da se vidi. Nije se desilo u Beogradu, nego desilo se negdje. Ko zna gde se desilo. Ispaši još na kraju da je... Ono što je problem, to je da su već sinoć krenuli sa najodvratnijim komentarima, tipa koga šiša, nema veze, to je on sam uradio i tako dalje. I to pokazuje jedno licemerje cele te političke grupacije koje jednostavno je u stanju da figurativno rečeno, kada ga očepite u autobusu, od toga napravi atentat i napad na život i zdravlje, a da sa druge strane, kada oni nekome demoliraju, kada se nekome demolira auto, ajde da ja ne prejudiciram i da ja ne donosim sud o tome ko je to uradio, ali kada se nekome demolira auto, kada neko je fizički napadnut i kada se neko na taj način nađe u mnogo goroj situaciji nego oni, onda je to sprdnja, to su onda šale, to su onda pokušaj da se bude duhovit i tako dalje. To licemerje stvarno ljudi prepoznaju i jedna agresivna manjina sa društvenih mreža očigledno je preuzela rukovodeću ulogu srpske opozicije. To je ono što je problem pre svega za tu opoziciju, jer ta agresivna manjina se nalazi na margini. Rekao bih da je interes svake političke organizacije da bude deo mainstreama, da bude prihvatljiva onom najvećem broju građana, najširem sloju građana, to su pristojni, normalni ljudi koji prate politiku, manje prate politiku i koji ne žele ni uvrede, ni nazivanje žena fuksama, droljama, kurvama i tako dalje, ni vređanje porodice. Nikad nije bilo ovako da se na taj način priča o ženama. Nikada. Nebitno da li je neku vlast ili opozicija, prosto niko nije koristio. Vi kad pogledate uvrede, evo i danas imate uvrede upućene Mileni Ivanović, supruzi pokojnog Olivera Ivanovića, zato što je rekla da, eto, oni nisu predstavnici onoga što je njen suprug radio, ali oni bolje od nje znaju da li oni jesu ili nisu. Oni više pate za njenim suprugom nego ona sama i njen sin. Oni bolje razumeju šta je ono što je on hteo od nje same. Mislim, to su strašne stvari, to su neobjašnjive na kraju krajeva stvari koje već zalaze u ozbiljnu patologiju i u ozbiljno poremećen um. Jer po nekom mom sudu ne može da bude normalan neko ko će supruzi čiji je suprug preminuo ubijen u stvari da kaže ne, ja više od tebe patim, ti si se prodala, ti si otišao, ono, gde je granica tome? Dakle, mi imamo jednu takvu situaciju da tu nema... Dobro, oni nisu odlazili na Kosovo dok je Oliver Ivanović bio živ i prosto nisu pokazali da oni brinu. Pa naravno... Ne samo sad, nego i... Moj dobri kolega i prijatelj Nemanja Starović je nedavno okačio na Twitteru fotografije protesta u Novom Sadu kada je Oliver Ivanović čamio u albanskom zatvoru, ni kriv ni dužan, optužen za neke ratne zločine, izmišljene i tako dalje. Bilo je 15 ljudi na tom protestu. Niko od ovih koji se danas zaklinju Olivera Ivanovića nije prošao, mahnuo u prolazu
Isto tako je bilo u Beogradu ispred doma sindikata. Onda vidimo one fotografije sa multiplikovanim ljudima gde ima, dobro, ne znam. Dobro, igraju se u Photoshopu, ali dobro, to je u redu. Znate što je samo problem sa tim? Što kada dođete na izbore, ne pomaže ni Photoshop, ni Twitter, lažni tri Twitter nalozi. Koliko god imali Twitter naloga, imate jedan glas. Znači, svi ostali Twitter nalozi su vam nekako džaba. Evo. Isto tako i sa ovim. Možete da napravite kolonu od milijardu ljudi, džaba. Kada glasa onoliko koliko je prisutno. Tako da u svakom slučaju oni nek se igraju, nek se zabavljaju. Vidimo da to ni na koji način ne ostavlja političke posljedice na ukupnu političku situaciju u Srbiji. A da li ste vi uplašeni za sopstvenu bezbednost? To moram da vas pitam, evo, prosto zato što je desilo se da je kolegi u Beogradu izlupan auto u centru grada. Lično nisam. Da se to dešava i u manjim mestima, vi ste iz Kikinde, da. I tamo ima nekih slučajeva, napada. Ima, bilo je napada na članovi funkcionere Srpske napredne stranke od strane, on je čovjek aktivista, tri stranke istovremeno, on je član glavnog odbora LDP-a, član glavnog odbora Pokreta slobodnih građana i portparol Đilasove koalicije u Kikini, Željko Bodrožić, istovremeno i potpredsednik NUNS-a ili šta li već tamo u NUNS-u. Pa je prepodne novinar, popodne političar. Ili obrnuto, sad kako mu kad padne. A u stvari je po ceo dan političar. I rekao da ste Pavelićev, ili tako? Ma, pisali su svašta. Ma to je neki drugi, to je neki Đilasov tajkun koji je ojadio grad, opljačkao sve što je mogao da opljačka. A sad je zajedno sa svojim kolegom Đilasom napravio prevaru koja je koštala ovu zemlju, odnosno Razvojnu banku Vojvodine i građane autonomne pokrajine Vojvodine 900.000 evra. Uzeli su 1.000.000 evra kredita, nisu vratili ništa, onda su nekretninu koju su založili posle kupili za 13 miliona dinara. A 900.000 evra otprilike isparilo nigde nema. Nešto se čuka sa RTS-om, da traže sada... Otprilike ta varijanta. E sad, što se tiče bezbednosti moje konkretno, ne plašim se i nisam ja neko ko je pretjerano plašljiv, ali ono što jeste problem i što može da bude problem, to su otprilike ljudi poput ovog slučaja koji se desio nedavno kada je ni kriv ni dužan dečko nastradao u Beogradu, gde je bukvalno čovjek bio na društvenim mrežama i izašao na ulicu nekoga da ubije. I vi kao neko ko se bavi javnim poslom možete da budete meta i takvih ludaka i psihopata. A ovi koji ih podstiču na to i podstrekavaju najgore emocije kod ljudi će da se naprave blesavi i da kažu nema to ništa veze sa nama. Tako da u tom nekom svetu u kome živimo svako može da bude meta. Ne smatram sebe ni vrednijim ni važnijim od bilo kog drugog građanina ove zemlje, čak i bilo da pripada ovoj ili onoj političkoj strani. Pa da, oni preti građanima koji su glasači Srpske napredne stranke, koji su za Srpsku naprednu stranku i simpatizerima i glasačima prete. Pa naravno, oni šalju ljudima poruke šta ćeš da radiš kada vlast padne, gde ćeš da budeš, vešat ćemo vas, posetite se onih, vešat ćemo vas po banderama, pucat ćemo vam u čelo, pišat ćemo... Kolegi Đukanoviću su pretili vašem... On je doživeo harangu, on je doživeo stvarno katastrofu jednu u poslednjih mjesec dana, gde mu je pisano tako odvratno i gde su mu slate tako odvratne poruke za porodicu, za suprugu, za decu, da je to pas maslo ne bi pojao. Ali to su oni, to je taj način funkcionisanja i ja mu stvarno čestitam što se izdigao iznad toga i uspio to sve da prevaziđe, jer stvarno je bilo odvratno. Ono što je tu, kažem, bitno, to je da svi oni tim svojim ludačkim komentarima, pretnjama i tako dalje, utiču na nekog tamo ludaka koji sedi za tastaturom, puni se tim nekim gnevom, besom i onda misli da će da postane heroj Twittera ako on sutra nekom tamo Srbi Filipoviću polupa auto. Ili tako što će, ne znam, da puca na onog ili da ubije onog ili da izbode nožem ovog ili ne znam nije šta. I prosto takvi ljudi, agresivni, rađaju agresiju nekog kod... posebno kažem, kod nekih ljudi koji nisu baš udešeni, da pokušaju da to sprovedu u delo, ne bi li se predstavili i većim herojima, važnijim od onih koji se pojavljaju na Twitteru. Tako da kažem, naši članovi su izloženi brutalnim napadima, pretnjama i jednostavno ljudi se nose sa tim koliko mogu, a ja sam ubeđen i na neki način se i nadam da policija budno motri na sve to što se dešava i da na te pretnje reaguje. Mi smo u Kikindi imali sad digresiju još jednu i da završim sa odgovor na to pitanje, gde su upravo ovi koje ste pomenuli, dakle, sva ta Đilasova bratija iz Kikinde, napravili jednu fotomontažu SMS poruke na kojoj su napisali pretnju navodnu zaposlenima u javnom sektoru, ako ne budete došli na, kako su napisali, na Putina i Vučića, ovaj citiram, nemojte ni u ponedjeljak da dolazite na posao. Potpisali su sekretara gradskog odbora Ninoslava Čujića. Znači, stavili njegovo ime i prezime. Taj čovjek i njegova supruga u 9. mjesecu trudnoće su prošli kroz pakao 3 dana.
oni su sedeli i smeškali se tom. To su bile takođe najodvratnije, najstrašnije pretnje. E onda kad je on to prijavio policiji, kad je javno objavio da je odneo sve u policiju, da će sad voditi postupak, onda su krenuli da se ograđuju na Facebooku, ja nemam ništa. Onda vidite koliko su to miševi. Vidite koliko oni nemaju veze sa hrabrošću. Koliko oni ne smiju da stanu iz onoga što rade. Pa stani majstore, reci, eto, da, ja sam to uradio. Da, pretili su da će dominiraju i skup povodom dolaska predsjednika Putina da, ispred pa hrama Svetog Save u Beogradu. Svakako su to bilo. Pa... Tako da, kažem, kad se sve to sabere... Imali su one odvratne fotografije šta su radili aktivisti da, pa to je, kao pa... Srpske napredne stranke, a to su građani. Ja sam, kažem, video sve, svašta i nadam se da će policija samo da reaguje... da sve to što smo svi mi videli, ja sam video svašta i vi ste videli, svako onaj ko ima nalog na društvenim mrežama ima prilike svakog dana da vidi svašta na tim društvenim mrežama i da prosto da će državni organi reagovati tamo gde procene da postoji opasnost da neko stvarno malo izađe iz onog što je šablon. Sad, interesantno je, recimo, ja se sećam 2011-12. kada je gospodin Đilas bio na vlasti, on je i tada pretio nama novinarima i nismo mogli da postavimo pitanje normalno, uvek je tražio da se udaljimo odatle. Znači, on je nastavljio po tom istom modelu i sada, nebitno da li su pozicija ili opozicija, ali čini mi se da ovakvi napadi na novinare nisu dugo viđeni u Srbiji. Ovo je nešto, imali smo na gospođu Ivanu Vučićević, Da. Koja je generalni direktor Studija B, kao i na novinarku Studija B, Barbaru Životić, dakle, pa se onda to malo prenese, ne znam, na poslanice vaše koleginice, Dubravku Filipovski, ona je imala bila izložena napadima i tako je, prosto da prokomentarišemo i taj deo, ovo je stvarno nezapamćeno. Ja se bar ne sećam, dugo pratim politiku i dugo sam u politici i ne sećam se da ikada bilo ovako. Ne sećam se čak ni da je opozicija u vreme vlasti Slobodana Miloševića na ovaj način napadala i vlast i sve one za koje oni pomisle da imaju veze sa vlašću. Ali sa druge strane indikativno je to da se napadaju žene i da te junačine uglavnom na žene udaraju, da ih vređaju najstrašnije. Zalažu se protiv nasilja. A zalažu se protiv nasilja. Što se samog Đilasa tiče, Đilas na sednicama Skupštine grada pokazuje da apsolutno nije dorastao bilo kakvoj ozbiljnoj državnoj funkciji, da taj čovjek ne može da kontroliše svoje ponašanje. To je čovjek koji je... Imao i privatno neku dramu sa ženom. Pa imao je, izlazio je to u medijima, da je pred suprugom tukao i tasta i taštu i sve i tamo ređao. Ali ono što je problem, dakle, vi sad imate u Skupštini grada, to je evo sad, znači kad su bili izbori gradski u Beogradu, pa posle toga je bilo ne znam koliko sednica evo do sada. On je na jednoj od prvih sednica fizički pokušao da ukloni šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandra Mirkovića sa govornice. Posle mu je dobacivao da je magarčina. Na svakoj sednici Dragan Đilas napravi neki incident jer Dragan Đilas očigledno nije u stanju da kontroliše svoje ponašanje. Na protestima je vređao, čini mi se, levičar. Napao je tamo neke momke koji su mu nešto dobacivali i tako dalje. Dakle, ja samo želim sad da okrenem stvari iz drugog ugla da ih pogledamo. Da i gledaoci prosto razmisle o tome. Šta bi se desilo i kako bi izgledala hajka da recimo u Skupštini Srbije Aleksandar Vučić uzme i skloni nekog govornika opozicije i skloni ga od mikrofona i kaže beži tamo. Što je uradio Dragan Đilas? Pa to bi bilo pozivi na revoluciju i na ne znam ni ja šta. Kako bi reagovali da je na ulici tako Aleksandar Vučić častio sa prolaznicima na način na koji je to radio Dragan Đilas, psova i majku i sve ostalo. Pa to bi bilo pokazano kao ne znam što. E sad kad radi Dragan Đilas, to onda nije strašno zato što... A radio to je kao gradonačelnik. Radio kao gradonačelnik, napada onog čoveka u Resniku, gde već beše, Ripnju. Maltretirao ljude, televizija koje mu se nisu sviđali, novinare, nije htio da daje izjave, vređao. I postoje prosto dokazi, postoji snimak u tome. Da. Tako da nije to njemu prvi put. Ali ono što se sada dešava, to je da to rade i neki drugi ljudi, to radi Sergej Trifunović, koga mi vidimo, on se javno hvali prepiskom sa Draganom Đilasom, on je javno juče rekao, kao i Đilas mi je rekao,
luda je ideja da budeš predsednik, ali ajde da probamo i tako dalje. Ali se pritom ograđuje od opozicije. Ma nemam, to je pustio. Ne pripada toj opoziciji, da je on opozicija opoziciji. Zapravo, to je njegova izjava. Pa evo sada prokomentarišemo izbor Sergeja Trifunovića za predsednika Pokreta slobodnih građana, dok je Saša Janković krajem decembra volšebno nestao. Ma ja sam iskreno rečeno veoma zadovoljan izborom članova Pokreta slobodnih građana. Mislim da su izbrali predsednika po meri, želim mu što duži mandat i što češće u medijima da se pojavlja. Mislim da je to, evo ovako, mislim da govorim u ime cele Srpske napredne stranke, kad to kažem. Tako da, to je super, samo nek on se pojavljuje, nek se on slika, vidim, kaže, ozbiljio se, odlično. Nije vas na Twitteru ozbiljan... više puta vređao to? Ne znam, nisam, ne pratim ja to, ne vem. Ja uglavnom vidim šta pišu ljudi koje ja pratim, a ljudi za koje me u životu... To je zato što ste ljudi koji nešto što... Ljudi koji me u životu ne zanimaju, ne zanima mi šta pišu na Twitteru. A što se Sergeja Trifunovića tiče, on me posebno ne zanima u životu, ali mu želim iskreno što duži mandat, da što više, i želim mu da postane ikona čitave te opozicije kao što jeste, jer to što je on, jedna neartikulisana pojava koja nije u stanju da kontroliše ni ono što priča ni ono što radi. I otprilike slika i prilika čitave te grupacije koje se tu pojavila. To što on sad pokušava da sebe predstavi kao neku opoziciju na avangardu koja će valjda sa nekih nebeskih visina da deli lekcije šta može, a šta ne može, šta jeste, a šta nije, to nek se oni zabavljaju koliko hoće, lepo im ide i odlično. Ja sad ne znam da li je to sukob unutar opozicije ili je to sukob unutar kuće Trifunović, pa sad neće brat da bude važniji, ja sam važniji, evo gledajte mene, ja sam, da li je to otprilike neka ta vrsta odnosa ili je nešto drugo u pitanju, stvarno ne znam i ne zanima me, ali mu zaista želim dug mandat i što više pojavljivanja u medijima. Što se tiče toga da je on nešto različito od Đilasa, Jeremića, Boška Obradovića, tako da, ne, tu nema nikakve razlike među njima. Njihova politika je ista, oni jednostavno, što kaže naš narod, u istu tikvu duvaju i to što oni pokušavaju tim nekim sakrivanjem iza ovoga, iza onoga, sad ovaj nema veze s protestima, svi znaju ko organizuje, ko finansira, odakle ti ljudi, zna se na čijim su listama bili. Sad odjednom oni kao neki studenti postali preko noći, pa više nisu kandidati Borka Stefanovića za izbore u gradu Beogradu sa Đilasove liste, nego su sad odjednom studenti. To su neke njihove metamorfoze koje se dešavaju i to im je super, samo nikoga više time ne mogu da prevare. Jer ljudi vide i ko stoji i šta stoji iza toga. Na kraju krajeva, ako protesti nisu njihovi, pa što se hvali tim protestima? A neki način to nasilje verbalno nad ženama dođe kao neka tačka u njihovom programu. Koliko je to učestalo, prosto oni zasnivaju svoj program na tome. Koliko ja vidim to. I to je jedina konstanta otprilike u njihovim obraćanjima. Znači sve ostalo to je... Od Silvane do Nirvane, što kažu Klinci. To je, ima svega, znači, šta god hoćete. Od Boška Obradovića i Ljotićevaca do ne znam, ovih pro-NATO stranaka i snaga. Ne može čovjek oni ni oko čega, ja mislim da ne mogu da zamisli vi kad oni ih pozivaju, ne znam, i mediji i javnost, kaže iznesite političke stavove. Pa koji oni političke stavove mogu da iznesu, a da je to na bilo koji način kompatibilno, da to možda da liči na bilo šta. To jedan hoće u NATO, drugi neće u NATO. Jedan hoće u Evropsku uniju, drugi neće u Evropsku uniju. Jedan kaže ovako, drugi kaže onako. O Kosovu da ne pričamo. To je to. Šta je, evo, juče novopečeni lider imao objašnjenje otprilike kako on vidi pitanje Kosova. Ko je ono razumeo? Šta je njegov stav o Kosovu? To mu treba dati, ne treba da igra loto, odmah mu treba dati tu nagradu, jer to stvarno lakše pogoditi, lakše pogoditi 7 cifara za loto nego donetnuti šta Sergej Trifunović misli o Kosovu. Ali takvi su oni svi. Ali ono, dakle, u svim tim razlikama i svim tim, svoj toj šarenolikosti te opozicije, vi imate jednu konstantu, a to je napad na žene. I to imate i od Đilasa, to imate i od ovog Boška Obradovića, to imate od Sergeja Trifunovića i to imate stalno. I stalno se ponavlja. I nikada nema osude. Ko se od njih oglasio i rekao ja osuđujem to što se predsjednica Skupštine Srbije naziva Fuksom? Pa onda malo bilo da ona bude Fuksa, pa je Fuksa i Ivana Vučićević. Pa je onda Barbara, to što su sve izgovarali, to čovjek ne može da ponovi. Pa sad na kraju ispalo sa ovom novinarkom Ivanom Žigić iz Srpskog telegrafa, dakle, da je kurva, pa onda je ustaška kurva. Da, i objavljivanje ličnih podataka, nešto što... Objavili su njen broj telefona. Dakle, to nije igranje. Vi ste objavili nečiji broj telefona. Ne znam, ja želim da verujem da državni organi pomno prate šta se dešava, jer za to neko stvarno treba da odgovara.
pokret slobodnih građana i nema neki start, ako se uzme obzir da je misterija za nestanak Saše Jankovića, oni među sobom nisu mogli da se nekako saglasuju. Sad je posle Jankovića odotišao još ne znam nija koliko njih koji su bili protiv toga da bude Trifunović predsjednik, tako da, ali sve je to dobro, odlično, ja sam jako zadovoljan kako to izgleda. I samo nek nastavi. A ovaj performans ispred grada RTS-a je malo nejasan s obzirom na to da RTS nije televizija koja njima zabranjuje da se tu, prosto ne zabranjuje ni jedna, ali posebno ne, na RTS-u su baš imali dosta minutaž. Pa da, ali kad pogledate vi strukturu RTS-a, onda ćete vidjeti da Srpska napredna stranka, za koju kažu kako vedri oblači, diktatura, cenzura i sva ta ludila, nije postavila ni jednog ne urednika, nego novinarčića, izveštača sa terena na RTS-u. Nikoga. Ko je to blizak Srpskoj naprednoj stranci? Dragan Bujošević, pa nemojte da se igramo. Pa je blizak... Pa su Dnevniku 2 bili izveštaj sa protesta. Je li bliska Olivera Kovačević, urednica? Je li ona bliska SNS-u ili bliža opoziciji? Da sad ne pričam o privatnim odnosima njenim sa Borkom Stefanovićem, što je ajde drugi par rukava i nije uopšte važno za ovu priču. Dobro, to može politički da se protumači. Pa može, ali znate, ako vi sa nekim, valjda, ako se vezujete, valjda i delite neke iste vrednosti, pa može da se zaključi da i ona misli ono što on misli. Sem ako niste mazohist. Pa, otprilike. Je li Srpska napredna stranka postavila Nenada Lju Stefanovića? Pa nije. Odakle svi ti ljudi? Pa iz vremena Demokratske stranke. Pa ko ih je dirao? Pa niko. Pa kako sad odjednom oni postali cenzori, a u vreme Demokratske stranke bili naj... Znači, to je... Oni su ljudi, predsjednik je o tome više puta govorio. I on je tu stvar potpuno razobličio i potpuno onako ogolio i pokazao ljudima o čemu se to radi. Oni su ljudi zaglavljeni u 90-im. I oni žive sad... Neko se vraća u te 90-im zato što je tad bio, ne znam... 20 godina mlađi ili koliko već, pa mu lepo da razmišlja o tom periodu, pa evocira neke uspomene. Neko zato što nije ni intelektualno, ni nikako drugačije uspeo da prebaci te 90-te. Neko iz ovog, neko iz onog razloga. Svi oni imaju neki razlog zašto se zaglavilo 90-te. Pokušavaju veštački da naprave paralelu između Vučića i Miloševića, između onog vremena i ovog vremena. A to je toliko različito sve. Dakle, i međunarodni odnosi, i geopolitička slika Srbije, i položaj Srbije, i unutrašnji odnosi, i unutrašnja politika. To je, na kraju krajeva, pogledajte vi, ajde da pogledamo opoziciju sam. Pa ko to od njih može da se uporedi sa ondašnjim liderima opozicije koji su tada vodili proteste? Koji to od njih ima snagu koju je, ne znam, u to vreme imao Srpski pokret obnove? Koji to od njih ima znanje i energiju koju u to vreme imao Zoran Đinđić? Ili, ne znam, Vesna Pešić, Vojislav Koštunica, koji su tada ljudi u opoziciji? Ko? Đilas i Vuk Jeremić? Pa nemojte, oni ne bi bili tada ta vrsta političkog kapaciteta koju oni danas imaju. 96. ne bi bila dovoljna da idu u koloni, a ne da nešto ozbiljno rade u opoziciji u Srbiji. Tako da to je potpuno smešno. Poređenje 90-ih i danas je potpuno tragikomično. Ali oni to nastavljaju i zato im služi i RTS. Zato što se tada pričalo o TV Bastilji, pa ćemo i sad da pričamo o TV Bastilji. I pričao se o tom 5. oktobru ponovo, a oni taj 6. nisu ni... Ne, oni bi 6. oktobar, oni bi sad malo ono kao... Prevarili smo se što vas nismo vešali i streljali, pa ćemo to sad kao da ispravimo. Oni samo ne shvataju jednu stvar. I to je vrlo bitno da prosto ljudi shvate. Nijedna revolucija, a oni što traže, to je revolucija, to je puč, to je državni udar. Jer oni kažu, mi hoćemo vlast, a nećemo izbore. Ja ne znam za treći način za dolazak na vlast, osim revolucijom ili izborima. Ovo je jedan je demokratski, legalni, legitiman, a drugi je revolucionaran, koji podrazumeva sve ono što uz to ide. A to znači krv, ubistva, streljanja, neistomišljenika i tako dalje. To vam je revolucija. E sad, oni misle da ćemo mi valjda, koji smo meta njihovih napada, kao ovce, da idemo na mesta na koje nam oni kažu i da neće niko čak pomisliti ni da se brani sebe, svoju porodicu, svoju imovinu i tako dalje. Ja ne znam samo odakle im ta suluda pomisao. Da će oni tako da biju, da ubijaju, da ne znam nije šta po ulicama, a mi ćemo da stojimo u redu i da čekamo kad je kome red valjda.
Ja stvarno nisam... Ne, oni su rekli da će vas da proteraju iz ove... Pa dobro, neka oni pokušaju, to je jasno. Ne, što moće nigde da radite. Ma to je sve super, to je... Kako stvarno kolege Đukanovića će ga hvataju lasom po banjici. Ali oni valjda misle da će, a oni valjda misle da će kolega Đukanović ili ja ili bilo ko treći to tako mirno da gledaju i da kažu, je super, evo, vi radi, vi se iživljavajte, ja ću da vam pomognem. Pa niko od nas nije mazohista tog tipa, kad već ste tu reč pomenuli, da uživa u maltretiranju. Dakle, ako neko misli da bilo sa kim od nas možda razgovara na taj način, mislim da će se grdno razočarati kada bude pokušao. Ali ono što je tu bitno, i da podvučem na tu temu crtu samo, sve te junačine su inače miševi, kad ih popreko pogledate, a ne da oni nekoga, ne znam, nije. Saznalo se igrom slučaja za neke ljude na Twitteru ko se krije iza lažnih naloga, onih koji su pričali o vešanju, o streljanju. Pa znate kako sad pišu kad se saznalo ko su i šta su? Pa kao male mace predu. Nema da kažu jednu reč lošu, jednu reč ružnu. Pa čekaj majstore, što ne pišeš pod svojim imenom i prezimenom te stvari? Kaži lepo da ćeš da vešaš, da ubijaš, ali svojim imenom i prezimenom kažeš. Ja ću da te proteram, ja ću da te ovo, ja ću... Ali svojim imenom i prezimenom potpišeš. Pa da onda ja vidim kad jednog dana dođeš, da se sretnem s tom, da pitaš a što, šta sam ja to tebi u životu tako loše uradio, da ti hoće mene da proteruješ. Jedna stvar koja ovako lupada u oči, a to je da Srpska napredna stranka je od 2012. godine na vlasti, evo sad je 2019. Sada je krenula ta neka buna veštačka, a sad je ispalo, znači da prethodnih 7 godina, koliko 6, njima ništa nije smetalo, oni nisu uopšte istupali u javnost sa bilo kakvim kritikama. Naravno, bilo je uvek od gospodina Đilasa, ali kažem, od ostalih. Pa vidite, to je jednostavno se dosadilo im je. Jednostavno vide oni da... Oni su, šta je sad to toliko... Pa oni su možda gajili neku svoju nadu da će oni na ovaj ili onaj način biti bliski vlasti, pa će ponovo moći da rade ono što su radili, pa će onda... Sad kad su vidjeli da kod Vučića niti mogu to da rade... Ključ, pa naravno, da, kad su vidjeli da niko, prvo kod Vučića ne može tako da se radi i da se to ne toleriše ni članovima Srpske napredne stranke, a kamoli nekim tamo bivšim žutim otpadom koji se sad rasuo na 200 strana pa sad kao prave koalicije, ono isto ta demokratska stranka iz 2008. koja se raspala. Svi su tu, i Boris Tadić, i Borko. Oni se raspravljaju sa LDP-om ovih dana. Pa raspravljaju se... LDP, šalju uvrede jedni drugima, kako su, nazivaju se izdajnicima, pa zato što dakle, oni ne mogu zajedno da pa to pokazuje njihovu demokratičnost. A to pokazuje njihovu demokratičnost. Oni nisu u stanju da trpe tuđe drugačije mišljenje. Oni nisu u stanju da trpe stav nekoga ko kaže ja sam opozicija, ne sviđa mi se ovo što radi Vučić, ja bih radio drugačije, ali ne sviđate mi se ni vi. I oni nisu to u stanju da istrpe. I kako vi onda da očekuju? Ali se zaklinju da će oni da uvedu demokratiju u Srbiji. Pa oni u Srbiji ne mogu da dovedu ničeg. Oni ljudi koji prete da će da streljaju, da vešaju, da lustriraju, da proteruju, da zabranjuju, će to je demokratija po njihovom shvatanju, jako čudo shvatanje demokratije. Ali da završim ovo, zašto ih nema? Pa zato što su oni se dakle nadali da će na ovaj ili onaj način opet da se dočepaju vlasti, da će da opet Đilas da pravi varijante da za vreme vlasti njegove firme uzimaju poslove, uništavaju Telekom, uništavaju sve živo, postavlja svoje ljude po javnim preduzećima koje kasnije uništava, dakle, kao pijavica koja se nakači na organizam, pa siša krv, tako je on sisao pare iz javnog sektora, iz budžeta, iz budžeta javnih preduzeća i tako dalje. I sad kad se to potrošilo, pa očigledno da nikad nije dovoljno. Očigledno da nikad nije dovoljno. I sad kad se sve to izjalovilo, kad su vidjeli da od toga nema ništa, da ih narod neće, da sa druge strane ne mogu da naprave nikakvu ozbiljniju političku priču koja bi donela ozbiljnu političku težinu koja podrazumeva da vi preuzmete upravljanje državom, onda smo rešili sad idemo da halabučimo po ulici i tako dalje. Ono što je sad tu interesantno, to je da im sve vreme od kada su počeli da rade pada rejting. I da neće narod nestabilnost, neće ljudi nemire, neće ljudi to. Pa pogledajte što bi ljudi, evo ovde u Pazovi u kojoj se nalazimo, pa zašto bi ljudi sada išli u neku priču koja izaziva, sad kad imate popunjene industrijske zone, kada malte ne, nemate nezaposlenih, kada... I sad neko kaže to nije dobro. Bolje je kad je bio Đilas, kada nije bilo ničega. Pa nemoj, znaju ljudi sve, pa nisu ljudi naivni. Nema više političke organizacije u Srbiji koja nije bila u prilici da pokaže šta zna. Tako je. I ljudi sada to je jednostavno... Činjenica, ovo i ljudi sada put, jednostavno samo porede.
I sad vi njima, kao onaj muškarac koga žena zatekne u preljubi, kaže ili veruj meni, nemoj verovati svojim očima. To je otprilike ta varijanta koju oni sada. Nemojte verovati svojim očima, verujte meni da sam ja pošten. Pa sad Đilas će da bude pošteniji nego što je bio pre, koliko već ima, 6 godina, sedam kad je bio na vlasti. Pa neće, jednako će biti pošten ili nepošten, u ovom slučaju nepošten. Nije se on promenio. Šta on je li se izvinio za ono što je radio? Je li rekao građanima Srbije, izvinjavam vam se zato što sam, koristeći svoje državne funkcije, upumpao u moje firme 500 miliona evra. 500 miliona evra. Nisam znao da to tako ne treba. Ja sam mislio da to tako treba. I koliko je Beograd samo bio zadužen? Pa bio za milijardu. Ali evo, samo to da kaže. Znači, jel se izvini? Pa nije. Zato što ne misli on da je to bilo pogrešno. Naprate, on misli da je to bilo super i on bi to ponovo da radi. Jel se izvinio Vuk Jeremić za sve što je radio? Jel se izvinio za ono bahaćenje, za sav onaj kavijar i šampanje što je popio i pojao na račun građana? Pa naravno da nije. Zašto? Pa zato što hoće ponovo. Pa i za Manhattan. Srbija mu plaćala najluksuznije hotele, prenoćišta, stanove, a on, umjesto da je predstavljao Srbiju i građane Srbije, da je na bilo koji način pokazao brigu o građanima Srbije, on je iskoristio svoju poziciju da pravi kombinacije sa najvećim hohštaplerima na svetu, koji su sada svi u zatvoru ili pod istragom u Americi, ne u Srbiji, nije ih Vučić hapsio. Pa šta sad hoćete da kažete, i to su, i američko pravosuđe su u Vučićevi botovi. Pa i oni rade za Vučića. Pa nema, to stvarno više nema kraja. Sa sve Trumpovi. Pa da, ali ko je to Vuka Jeremića naterao da sarađuje sa njim? I Putinom, ja se izvinjam, sa Trumpom i Putinom. Pa dobro, oni su sa Putinom na ti, oni sve znaju kako to funkcionira. On čovjek zna koga, ovaj Jeremić zna koga Putin prezire. Pa onda Vučić orden koji nije dobio niko posle 100 godina u Srbiji, u Srba. Ne u pa Srbiji, ne znam, pas nije otišao u Moskvu, dokle se išlo. Pa onaj ludi Boško Obradović piše pisma Putinu, piše pismo Putinu, on, ne znam ni ko, kakav Boško Obradović, da on kaže Putinu šta se dešava u Srbiji, pošto Putin ne zna. Pa će Boško da mu objasni. Jer Putin nema nikakve službe, nema ambasadu, nema ministarstva koja se time bave, nema. Da, oni često neka putovanja strukture imaju, da objašnjavaju. Pa evo sad je on u Rusiji, siroma, tamo nešto se slika pokušava da pokaže kako on ima neke odnose u Rusiji, u stvari on tamo neko levo smetalo, ne znam niko ništa je. Ali uglavnom to je taj neki njihov pristup. Ali ono što je suština, to je da niko od njih ne bi radio drugo u odnosu na ono što je radio kad je bio u prilici. Svi bi radili isto, ako ne i gore. Jer sad otprilike znaju tačno dakle treba da krenu, ono, trebalo im bar neko vreme da se uhodaju kad su počinjali, a sad su se uvežbali i sad samo daj da se dočepamo budžeta i ode sve mast u propast. Ono što je problem, to je da je pitanje veliko da ukoliko bi se to desilo nekim čudom i ukoliko bi ta grupacija uspela da se dočepa vlasti, da li bi se posle svega toga pojavio ikada neki novi Vučić koji bi Srbiju od bankrota doveo na ovu poziciju na kojoj se danas nalazi, da li bi se pojavio neko ko bi međunarodni ugled Srbije podigao na nivo na koje je podigao Aleksandar Vučić, da li bi se našao neko ko bi otvorio ovoliko fabrika, to su sigurno da ne bi. Ali se onda postavlja pitanje, čime se mi to kockamo? Mi se faktički kockamo budućnosti ove zemlje. Jer ovi su pokazali da su u stanju samo da uruše i unište. To što se kod nas situacija popravlja, to ne znači da se ona popravila nepovratno. I da to ne može da se uruši. Pa oni kažu da će da teraju strane investitore. Znate šta to znači? To znači za ovde za Pazovu, lepo zađu po ovim halama koje imate na ulazu u grad i tu po industrijskim zonama i samo kažu napolje. Jer oni kažu to nije za Srbiju, strane investicije. Oni su to radili, obilazili fabrike, ispred fabrika je Boško Obradović držao konferenciju za štampu i pričao da će ta fabrika da se nalete. Evo sad kažu, raskidaće, nacionalizovaće PKB, radit će. Oni ljudi nisu normalni šta rade. Znači, oni šalju jasnu poruku da će unište. Pa oni su uništili sve čega su se dotakli. Ali ono što je tu bitno, to je da oni sada najavljuju građanima. I to je dobro. Ja sam im zahvalan zbog toga da građani imaju prilike da čuju šta je ono što je njihova politika.
Umesto da idete na posao i dobijate zarade, sedet ćete kod kuće i bit ćete nezaposleni. To je politika Dragana Đilasa i njegova. Jer vama, vi treba da budete nezaposleni, a ja treba da opet uzmem 500 miliona evra. To je njegova politika i na jedan način razmišljaju. Tog scenarija se svi sećamo, tako da nije to nešto nepoznato. Nešto što je njihova matrica. Ali Boris Tadić, predsjednik Socijaldemokratske partije, ovih dana najavljuje bojkot sednica Skupštine Srbije. Oni su već u stvari imali jednu situaciju gde su bojkotovali kada je dolazio predsjednik Slovenije. Ili ako se ne... Da. Bojkotovali su Skupštinu, bojkotovali su sednicu kada je dolazio Borut Pahor, ali nisu bojkotovali blagajnu. I to je jako zanimljivo. Šta su oni uradili? Evo sada da ljudi čuju. Dakle, oni su došli u zgradu Skupštine, upisali se tamo na onaj spisak ljudi za preuzimanje putnih troškova, i onda otišli, razmilili se po restoranima da jedu, valjda popiju nešto, i onda se vratili tamo odakle su došli jer u salu nisu ušli. E sad pogledajte kako je to licemeri. I kakvi su to ljudi koji, poput Đorđa Vlaha Vukadinovića, nisu u stanju da kažu, pa dobro, ajde, neću propasti da 4300 dinara, pokazat ću da sam dosledan. Ne, on je upisao se da bi uzeo 4300 dinara. Mada, ja kažem, za sve ove druge možemo i da pričamo da li su ili nisu ovakve i onakve, što jedinim ko me nije iznenadio jeste Đorđe Vukadinović. Pone čovjek i naciju promenio, pretvrdio se čovjek kao Vlah da bi se dočepao skupštinskog restorana i dnevnicu. I sad kad se dočepao, sad treba da se odrekne, pa teško bi malo da poverujem u to. Ali, ono što je bitno, to je da tako izgleda i taj njihov bojkot. Tako izgleda sve njihovo. Tako, to je samo jedna velika prevara. Bojkotuju se izbori i bojkotuju se sednice. Pa vidjet ćemo što svi, koji izbori? Neki hipotetički, oni već bojkotuju. Oni pričaju da će da bojkotuju izbore koji nisu ni raspisani. A imali smo lokalne izbore gde oni kao bojkotuju zbog ne znam kakvih uslova, a izađu u Lučanima gde su isto takvi uslovi. Pa nisu Lučani na Marsu, nego u Šumadiji. Pa ako su Lučani tu gde jesu, a ako su, kako se zove, ako je Kula tu gde jeste, ako je Doljevac tamo gde jeste, ako je Kladovo tamo gde jeste, pa u čemu razlika, a sve u Srbiji, pa šta onda, o čemu mi pričamo? Kakva je tu razlika između izbornih uslova? Pa nikako. Besmisleno zvuči. Znači, i koja je bila posljedica njihovog neizlaska na izbore? Je li negde izašlo manje od 50% građana? Je li su i građani poslušali da treba da se bojkotuje izbor? Pa nisu. Svugde izlaznost bila ubedljivo više od 50%. I što to pokazuje? Pa to pokazuje da ih narod ne sluša. Da ih narod ne sluša čak i u stvarima u kojima bi im bilo lakše da ih posluša. Jer vam je objektivno lakše, kada pogledate neki lični komoditet ili angažovanje, da nedelju prespavate uz televiziju i da gledate malo filmom, malo fudbal, malo neki drugi sport, i da odmorite taj dan, nego da se spremate, odlazite do biračkog mesta, glasate i tako dalje. Mislim, objektivno gledano, čak ni to, dakle, nisu uspeli da urade. A da ne pričamo o debaklu koji su doživjeli u Lučanima, gde su očekivali da će dobiti 30 i 35%, gde su dobili ispod 10%, dakle 9% su dobili na tim izborima, svi zajedno, a nekad su samo dve stranke imale više od 25%. To pokazuje da ih narod neće. I to što oni pokušavaju bojkotom, ovim ili onim, oni imaju problem druge vrste bojkota. Što i narod bojkotuje. Narod bojkotuje njih. Na izborima ne zaokružuje broj ispred njihovog naziva izborne liste. Da, i taj bojkot oni ne mogu od, da... Pa naravno, zato što oni znaju da nema šanse da dobiju ono kako pričaju. Jer oni, malte ne, kako vi kad pogledate kako oni jedni druge hrabre i šta oni pišu na tim društvenim mrežama, i kad pomislite to pitanje sata kada će oni da preuzmu vlast. Krajnosti u krajnosti, ili se hrabre, ili se vređaju. Da. Ali kad vi pogledate to pitanje sata kada će oni da ušetaju u lokalne skupštine, gradske kuće, u Skupštinu Srbije, u vladu i tako dalje. I sad, realnost je nešto sasvim drugo. Imaš jedna interesanta stvar, vi ste izjavili da je uzrok panike u redovima opozicije upravo najava zakona o poreklu imovine koju je predsjednik Vučić najavio, i on je rekao da će se tako izlečiti politička scena u Srbiji. Apsolutno. Pa da vidimo kako to neko može od plate gradonačelnika Beograda, ministra bez portfelja u vladi Srbije
i direktora Narodne kancelarije Borisa Tadića za, to je sve ukupno, znači nekih 8 godina, 9 mandata, da stekne ono što je stekao Dragan Đilas. Da vidimo kako Vuk Jeremić može da stekne ono što je stekao. A da vidimo i na kraju krajeva sve političare na političkoj sceni. Aleksandar Vučić je tu krajnje pošten i kaže, evo, krenite od mene. I poredite moju imovinu, moje prihode, da vidimo gde sam ja tu pogrešio. Naravno, neko koji inicira da se tako to što pre donese. I ja ne vidim šta je tu sporno. Ali plašim se, oni su podigli strašnu halabuku zbog najave predsjednika Vučića da će biti povećan minimum predviđen zakonom, minimum kazne predviđen zakonom za određena krivična dela. Naime, šta se dešava? Desi se neko krivično delo koje uglavnom izazove strahovitu reakciju javnosti. Da li neko ubio neko dete ili silova ili ne znam nije šta. Imali se situaciju u Smederevu, gde je čovek koji je u kontinuitetu 10 ili 9 godina silovao devojčicu, na kraju dobio nekih, ne znam, 5 godina zatvora, što je smešno. E sada se za ta najteža krivična dela, za ta krivična dela zbog kojih cela nacija na kraju krajeva reaguje, se povećava taj minimum, jer šta je problem? Što sudija uvek daje minimalnu kaznu. Iako je njemu kazna između, na primjer, 5 i 15 godina za neko krivično delo. On kaže 5. A što ne kažeš 10? I uvijek je taj minimum. Da li je to neka sprega? Ajde sad ja da elaboriram tu temu. Dogovori sudija, advokata, ovoga ili onoga, svašta se priča, svašta može da bude tema. Ali, prosto, kao građanin, ja apsolutno pozdravljam i podržavam to, da se smanji manevarski prostor sudijama u tom nekom delu za ta najteža krivična dela, da on ne može da kaže, e, ideš ispod predviđenog minimuma zato što si, ne znam, lepo si se očešljao, obrijao i stavio si kravatu, pa si mi ostavio utisak pristojnog čovjeka koji se to malo zaneo pa malo nekog ubije. Znači, a ukoliko se desi povrat, da onda ta kazna bude još rigoroznija, pa ti razmišljaj o tome da li ćeš to da radiš ili nećeš. Saglasan sam ja sa pravnicima koji kažu da je važna izvesnost od sankcionisanja, zato što samo kada je izvesno da će neko ko učini krivično delo odgovarati za krivično delo koje je učinio, on će razmišljati o tome da li će to da radi ili ne. Može kazna da bude 100 godina zatvora ako on zna da neće biti otkriven, baš ga briga šta će da bude. Ali sa druge strane, mi imamo problem što naše sudije jako, ajde tako kažem, mekano sude i presuđuju. I da oni jednostavno za teška krivična dela daju simbolične sankcije. E, to se sada menja. Da, kaznena politika. I evo sada se Nebojša Stefanović obratio javnosti pre dan danas, čini mi se, gde je rekao vrlo jasnu stvar. Od svih onih ljudi koji su nedavno privedeni u onim policijskim akcijama, ogroman broj je pušten na slobodu. Pa zašto? Našli ste u stanu čoveka za koga se osnovano sumnja da ima veze sa kriminalom, oružje, vatreno, za koje nema dozvolu. I vi ste ga pustili da izađe na slobodu. I onda taj sutra kad nekoga, a to sud donosi odluku, i onda taj sutra kad nekoga ubije, onda se svi pitaju, a pa šta se desilo? I kriva je policija. Pa nije kriva policija, policija svoj deo priča uradi. Ali je očigledno u sudstvu problem. I da pravosuđe predstavlja rak ranu ovog društva. I gde god odem, s kim god da razgovaram, pre ili kasnije se vratimo na pravosuđe. Gde ljudi svoje primere navode, gde čovjek ima građansku parnicu, ostavinsku, odnosno naslednu pravnu, za koju postoji testament. Čovjek ostavio testament i vodi se rasprava 20 godina. Pa šta je bilo da nije ostavio testament? Nikad se ne bi odlučilo šta kome pripada. Dakle, to su stvari koje su važne i to je, ja mislim da je to onako baš podržano od strane najvećeg broja građana, jer građani zaista žele kriminalce da vide u zatvoru. Međutim, to su ovi iz ovog Saveza za silovanje i vešanje, oni su to onako vrlo energično osudili kako, eto, krše se neka prava i ne znam ništa. I sad mi kao kršimo prava ubica, a ubijeni nema nikakva prava. On ima pravo da leži mrtav, jel? Da, da, to... Ali ne smemo, ali moramo da zaštitimo pravo ubica, silovatelja, ubica dece. Njihova prava moramo da zaštitimo, a ne moramo da zaštitimo pravo. Pa koga mi štitimo u ovom društvu, mambre ljudi?
Tako da, to je potpuno neverovatno, dokada su bili nekada, pojavljivali se neki eksperti, po znacima navoda, na nekim šifrovanim televizijama sa jednim slovom i jednim brojem, koji su pričali kako, eto, to što će neko biti osuđen na doživotni zatvor ne znači da neće izvršiti ponovo povratno krivično delo. Sad ja ne znam kako on može dok je u zatvoru, ponovo recimo da ako je doživotni zatvor... Da se neko buni protiv doživotnog zatvora za ubice dece. Da, bune se masovno i čak su napali oca Tijane Jurić koji je najavu donošenja tog zakona pozdravio i tako dalje, jer valjda sve što predloži Vučić mora da bude napadnuto, nema veze da li to... Znači, ako je Vučić rekao da ubice dece treba da idu u zatvore, onda je njihova politika da ubice dece treba da šetaju po ulicama. Slobodno. Znači, vi vidite koliko to bolesno. A kada bi vlast pričala kontra, onda bi bili nasilnici, onda bi tu bio problem. Naravno, niko normalno ne bi pričao kontra. E sad, kažem, to je jedan set zakona, oni su to žestoko osudili, onda smo videli šta se desilo i zašto su oni to osudili. Pa je sutra dan Borivoje Borović rekao kako jedan od tih ozbiljno osumnjičenih za ozbiljna krivična dela i ozbiljan kriminal je čist kao suza, valjda on zna, kao njegov advokat, da li on kriv ili nije. Zato verujete advokatu koji brani svog klijenta, to je otprilike, kako vam kažem, mislim. Dobro, Borović je pre 7 godina drugačije pričao. To mu je posao na kraju krajeva. I bio je na drugoj strani. On je čovjek plaćen da brani svog klijenta. I ja to razumem. Ali to podizati na politički nivo, to je malo nezgodno i škakljivo. Onda ste posle nekog vremena imali prilike da vidite da su još neki ljudi sa njima uvezani malo šire, a to je onaj Miškovićev sudija, koji nekako čudno kad god sudi, sa druge strane mu je Zdenko Tomanović kao jedna od stranaka, odnosno kao predstavnik punomoćnik stranke u postupku, advokat. Pa on kao advokat, pre nego što se objavi presuda, zna kakva će presuda da bude. Svakakvi tu interesantni stvari bilo. Ali ono što je bitno, to je da smo videli zašto su zbog toga se mnogo potresli i zašto su se zbog toga mnogo uzbudili. A kad se donese zakon o poreklu imovine, pa oni će do neba da skaču. Oni će da kukaju, da vrište, da plaču, da nema šta neće da radi. Jer oni znaju da zakon o poreklu imovine potpuno skida zavesu ili bilo kakvu masku koju oni uporno pokušavaju da stave ispred sebe. I pokazuje kakvi su oni lopovi i prevaranti. I kako su ojadili ovu zemlju. I koliko su se obogatili dok je ova zemlja siromašila. Dok su 400.000 ljudi ostavljali bez posla, oni su 500 miliona evra trpali u svoje džepove. E, to će taj zakon da pokaže i to će zaista biti lek za ovo društvo, da se pokaže da niko u ovom društvu više ne može nekažnjeno i neprimećeno da pokrade sve što mu padne pod ruku i da ti vam se posle još smeje u lice i da kaže pa šta je problem, to je sve u skladu sa zakonom. Evo, spomenuli smo, dakle, ovaj primjer iz Kikinde. Čovjek je uzeo od Razvojne banke Vojvodine 1.000.000 evra. Stavio je hipoteku na neku hladnjaču koja ne vrede ničemu, samo limovi unutra, kerovi neki građevinski materijal. Znači nije hladnjač, to se zove hladnjač, ali nije hladnjač. Tu je stavio hipoteku. Nije platio ni dinara kamate i onoga svega što treba da se plati. Posle, koliko je prošlo već godina, dakle, perioda vremena koji je potreban da se utvrdi da on ne plaća, da se pokrene ceo postupak, da se utvrdi da mora da ide izvršenje i tako dalje. Isto tu hladnjaču kupuje njegov kolega Dragan Đilas, a inače Zoran Milešević i Dragan Đilas su zajedno ojadili Demokratsku stranku, eno ih spominju su izveštajima kako su, šta su radili, kako i kamatare i dan danas i tako dalje, da ne ulazim sad u to. Dakle, isto tu hladnjaču, iste te pare reši sa 100.000 evra, sa 13 miliona dinara i kaže, ja, sve čisto. Kad vi pogledate, zakonski, sve čisto. I u lice da vam zgleda, i da vam se smeje u lice, da mu kažete lopužo jedno oteo si do ove države 900.000 evra, da kažete sve ću te tužim zato što si me uredio. Znači vi lopovu u ovoj zemlji ne možete da kažete da je lopov, zato što su napravili ceo sistem, da mogu da kradu i da kažu, evo sud je, sve je u skladu sa propisima. E, zakon o poreklu imovine će da kaže, ok, ovo si stekao, e sad vidimo kako si ti to stekao. Odakle ti stan u Londonu, odakle ti stan u Beču, odakle ti ovo ovde, odakle ti ono onda. Zakon o poreklu imovine je nešto što je stvarno bilo potrebno. Apsolutno potrebno. Ono što je problem sa tim zakonom, to je što postoji jedan element, da,
ali je problem sa tim zakonom bio što postoji jedan element retroaktivnosti. Zakon po Ustavu ne sme da bude retroaktivan, ali mislim da su pravnici našli dobar način da to prevaziđu i da to sad ide u jednom dobrom pravcu. Pa ćemo da vidimo kako će da se snađu ovi bogataši, milioneri politički. I evo za kraj još jedno pitanje, sve nas zanima, da li će biti vanredni parlamentarni izbori, kao što se priča 31. marta? Pa vidjet ćemo u nekih narednih, ako bi trebalo da budu, ako treba da se održe izbori 31. marta, znači da tamo negde polovinom februara treba da se raspišu. Dakle, mi unutar stranke nismo zaista razgovarali ni o datumima, ni o opšte ideji da se izlazi na izbore. U nekom narednom periodu ćemo vidjeti da li će to biti tema uopšte ili neće. Srpska napredna stranka po tom pitanju uvek bila otvorena i u principu svaki put kada se u stranci razgovaralo o takvim temama, prošle godine su bila dva predsjedništva, čini mi se, i glavni odbor koji je donosio odluku da li će se spajati beogradski parlamentarni, neće, hoće i tako dalje, sve su to bile teme. I tada su bili ubeđeni, evo ga, idu sigurno, imaju sve informacije i tako dalje, pa na kraju nije bilo ništa. Tako da sačekamo, mi smo tu u kraju, kažem, transparentni, da kada budemo imali nešto konkretno da kažemo građanima, svakako ćemo im to reći. Hvala što ste bili gosti emisije Komentari televizije Stara Pazova i što da vam kažem za kraj, osim čuvajte se obzirom na ovo što se dešava. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.